Poslednjih dana hvali se da je milionerka, ali na YouTube. Samo jedna njena pesma poslednjih dana zabeležila je rekordnu cifru od čak 30 miliona. I dok se ona zadovoljno smeška, javnost ne prestaje da piše o njenom emotivnom i privatnom životu. A mi smo sve odgovore potražili od trenutno najpopularnije mlade pevačice, Milice Pavlović. Paja, papaja, paja, papaja, šokro meni obećao. Album Boginja atraktivnoj pevačici Milici Pavlović doneo je neverovatnu popularnost, ali kada je ljubav u pitanju, Boginja još uvek čeka na gospodina pravog. Razlog tome mlada pevačica pripisuje nedostatku lepih manira, odnosno, kako sama kaže, nedostatku pravih muškaraca. Problem je u tome što je nestalo pravih muškaraca, nestalo je džentlmena. Danas je sramota pomeriti devojci stolicu, sramota je uzeti njen kaput, a to je nešto što fali. Ubija me taj tvoj ukus loš, što i pored Boginje bi još. S obzirom da se nikada nije pojavila u društvu jače polovine, kada bi se to konačno i desilo, smatra da je šira javnost ne bi ni shvatila ozbiljno. Pretpostavljam da jedno dva meseca mi niko ne bi verovao da je to onaj pravi, nego bi me pratile rečenice poput ma to je ona našla zbog nas medija, ko zna šta ona krije ovaj u rukavu. Kako Milica voli da nas sve iznenadi, to je uspela i ovoga puta kada nam je otkrila da bi se rado našla u ulozi majke. Nedavno sam rekla svojim prijateljima sada da nađem onog pravog i da ja osetim da bih voljela da se ostvarim u ulozi majke. Bez razmišljanja bih to učinila. Uopšte ne bih kalkulisala da li je pravi moment za to ili ne. Ugojaš mi suze krvi znoj, ti bi da ti budem samo broj. Mlada pevačica rado ističe da nije devojka lakog morala i da je tip osobe koji se posvećuje jednom partneru. U prilog tome navodi da je ona ipak devojka iz malog mesta. Samim tim kada ste iz malog mesta morate da pazite kako se ponašate na toj pozornici. Zbog toga sam i ja pazila u životu i zbog toga danas ne može da izađe ništa što može da mi iznenadi kao neka mračna tajna ili nešto čega bih se ja stidela. Kao najveću podršku Milica uvek navodi baku i deku za koje je mnogo vezana. Pa je tako i ovoga puta iskoristila priliku da nam ispriča jednu anegdotu. Pošto je blago senilna baka i onda se ona i zaboravi i da sam ja u Beogradu i da sam pevačica, pa malo onako podsjetiš i onda se ona vrati u kolosek. Kada mi kaže, čekaj, a koliko beš imaš ti godine? Ja kažem, sad ću 26. Kuku, gotovo! Trebalo je da prečutim ti sve, vrele poruke da sklonim i brišem. Ipak jedna od najpopularnijih pevačica na Balkanu priznala nam je da su je baka i deka razmazili, pa nekim stvarima ne može da se pohvali. Poštedili su me svega i zato sam danas dete debil. Znači ništa ne znaš. Ništa. Iako Milica ne zna da kuva, mi smo ubeđeni da bi se to brzo promenilo kada bi se pojavio dugo iščekivani gospodin pravi. Do tada Boginja će sigurno svojim pesmama i nastupima i dalje impresionirati mnogobrojnu publiku i raditi ono što najbolje znamo.